Ima da uđem u autobus, ima da čutim i onda kad vam neko gura, onako sediš ti kao Pavle, gure mi sediš ti kažem, neću ništa da kažem, nek vas ritaju svi i spavajte onako skrčeni unutra. Marš bre. Mora se deraš malo više. Kako je mater. Ja ne volim ovako, brate, ja sam gledam. Šupalj. GGVP. A možemo i da idemo na more? Ne možemo samo da testiramo sad snimak ponovno drugi put za sutra, za početak vlogovanja, odnosno za more. I sutra krećemo. Zvanično završavamo pakovanje pred polazak. Evo, trenutno smo kod Gusov kofer. Moram da naglasim jednu stvar koju sam zapazio, brati moj. Šta si spakovao ovdje, stvarno? Meds. Moj brat nosi medikit na more, obavezno. I ovo ne znam, ovo nije tvoje valjda, nije, ovo je Miličino. Što će Miličin stvari kod tebe. U principu završavamo pakovanje pred polazak, pa se javimo posle sa Disa dok da krenemo na put zapravo. Kakav ti ono nes? Kakav ti ono nes? Realno imam naočar, najveće naočar. Najveće naočar. Opa. Kako se stavljaju ovi kajševi? Ženski stvari, brate. To su dva osnovne. Ali mali su, kako ona stavlja? Pokidat ćeš. Neću da pokidam. Kako? Čekaj, gledaj. Kako? Pa ovo ne mogu staviti, nije nikako gledam. Možeš. Evo me. Gesarević. Skida ovo, brate. Evo. Da, možda neće da ima voljma, ma zajebi dva vozila i jedno stava. Ali imaš keš da platiš taksi? Mahnim. Njima. Ćao. Ćao. Evo. Oni taman stižu zajedno. Ma ovo su obični, nisu ovo veći, već šta veći, ovo nije ni karavan. Evo ja pitam čovjek že ne bi stao s 4 kofera nikako. Ima tamo gepek, ja mislim da je. Pa Ma ste jeste mogli da... veliki, ali ma i ovo. Pa. Manje mogu Ajde. gepek ima. Može treba skidamo na dasku da se zezda malo ovako. Prijatno. Čekaj, samo se testi ovo. Dok. Do Disa. Do Disa, da. Daj ti. Ma i ovo, dobro. Idemo na more i onda, znaš, ja zovem i kažem, mogu zakažem taksi svaki slučaj, znaš, da ne boje nema vozila, ono. Gdje ona kaže žena, ma zovi sutra, ono. Ja pitam, ili ima veći auto, ona mi kaže, ima veći auto. E, sad šta znači veći auto? Ovaj, što je bio? Onaj malo, ma gdje će stanemo, ono. I još takvi ima ovo. Ali ide različita cena na onaj veći auto, ne. Ma jok, pa ja pitam zato, jer će stanemo 4, pa ne znam da li će ima veći auto dostupno, ovo, znaš. Ma kako znaš, brate, nemamo pojma. Ja rekao, bolje uzem 2 za svaki slučaj, pa znaš. Ne znam se gdje će budu ti veliki automobili, možda budu svi dole, vrati. Jes. A ono mi imamo Clio samo, gdje će s Clio stignemo, trebali bi se na 3 put, pa ako ne na 2, vrati. Je li toliko 500? Jo, brate, sve snimamo. Toliko? Pa mora, kako? Klasik u Grčku opet, da. Hoćeš ti, voliš da voziš u Grčku. Hvala. Vidimo se sljedećem putu lep provod. Koji će lep provod na mogu. Ti ne častiš se kapine, pravi se lud. Znaš što ne? Se budem ženio drugi put i smalaš i ja ti to častim. Ti ne možda se ženiš. Ajde, ovo se zezuje. Ženi vidite sebi to. Ne da bušiš ko sebi što nosiš. Ja da mi točkovi rade, Pavla, ja bih uzela. Ajde, drži. Pa ne možeš? Vidim se da si mi stavila kupovu. Niko ne razume. Avaj. Što živimo, brate, nekako, nadam se. I? Drži torbu, idemo da uzemo minice, ja vodu i ovo i pozvali te tomu. A što mi ne idemo? A što ti ne držiš ovo?
Dva debila, bre. Pa vi neće ni Nemam kog da pitam gde čekamo autobus uopšte. Išao bi unutra da pitam ove radnice, ali nešto. Šta ovo da nosim i sve? Ko preživi pričat će. Šta ste? Kisela i patica. Šta će mi patica? Pa i to je tvoje. Vreme dok da izađete, da imamo taj kadar, smo mi trebali da idemo da kupujemo, ali vi ste nas malo... Pingvin? Pa Uroš je dobio patke. Dobio sam pingvina. Pozdrav za vama, mrzim Tana mnogo, da znaš zbog tog pingvina. Išao sam do kafića, rekli mi gde je ovo... Gde je perionica, kod perionice su uglavnom. Znaš da neću reći da kažem, ti vidiš, ima da uđem u autobus, ima da ćutim i onda kad vam neko gura, onako sedište, Pavle, gure mi sedište, kažem, neću ništa da kažem, nek vas ritaju svi i spavajte onako skrčeni unutra. Maš bre. Baš će da nas svi Šalite se sad kad vam treba pomoć, Pa neću nikom da zavolim da... Ja ću zovem Milicu ako mi treba pomoć. Misli, šta ti je žensko, braće? Ti će pomeriš. Pa tebe mogu da pomerim. Ja kad pomerim, kažem, Pavle pomeri, Sad Pavle, brate. Nema ništa, ja imam da spavam kao gospodin, vi će sve da spavate, brate, s glavu u kolena. Autobus je stigo. Kako vruće od autobusu, brate. Pomeri se, bre. Ode, Alan. Moj drugar smori. Nisam ti dala lekove za smirenje, stvarno. Treba mu. 20 sad profi parkiranje sa autobusom. Svakako, s obzirom na to da smo ga naputovali mnogo jedno, pa ne znam koliko, pola sata, već smo stali na pauzu, idemo u Predejane da ga odmorimo, ono. Klasika da se ne duvi iz Beograda, je, brate. Mora se deraš malo više. Kako je Glavna je stvar što smo imali rezervisano kao. Glavno imamo rezervaciju, imamo rezervisano Predejane za nas. Zato što će da jedemo, da pijemo, ne znam, ali ima 45 minuta pauzu. I jedva čekamo da ga odmorimo. Šta fali 45 minuta, ono pijemo, ne znam. Zdravo, ja ćemo kafu, ja bi kafu. Ja ću kafu, ja... Dodo, javi se za vlog. Mahni u telefonu. Evo je malo lepo. Sad ću imamo, znate? Vidi ga ratuc. On je moj mlako, znate, ja sam uzeo. Da pojedeš, nemoj da si... Evo, dobar je. Ima taj... Mnogo je... Je ovako žila, znate. Jedno dva put svrbe usta, znate. Bavlje ću držim. Mislim da je sa ružicu. Ovo je led malo leda. Samo da uvori. Šupalj. Kakav je ovo šupalj, bro? Aj. Majke mi ću uzem s ruke da se stavi. Zašto ima smelić na viljušku? Te još malo samo radi. Možeš ti led, brate? Hoću. Hvala, bolje ja ne volim ove. A kafa je fina. Ja sam se stvarno usipao i usta seljačka. Uspeo sam da se usipam kao svinja svinjska.
Šta da rekam? Nikad nisam znao da pijem kafu iz ovakve šolje buđave. A kako da? Čekaj, gledaj sad, pa i sad. Nije usipano. Nemo, kako da se krijem, ovo ne pomaže rezervacija. Neka, vrati. Nekakve stoke nisu ni zamenili ovo. Izvini mi se da ti naplatim. Izvinite mi se da vam ne platim. Da vam ne platim. Jao. To je mi da kažeš. Izvinite mi se. Samo da naplatim. Hvala. Izvinite mi se samo. GGVP. A možemo i da idemo na more? Tako da ne znam kako ćemo da prođemo, ali smo uspješno prešli makar granicu. Čekali smo malo jer je gužva, hvala Bogu, ali uspješno smo prešli. Bez ikakvih problema. Sad smo došli na pauzu, pola sata pa nastavimo put. Nadam se ću spavam nešto jer stvarno ne smijem. Drugare, možda će nas pojede neko. Nadamo se da neće jer bi voljeli da vidimo Grčko more koje smo platili iskreno. Bravo je, brate, 40 dinara, denara. A ne znam koja je stvarno odnos. Prešli smo granicu Mađarska-Grčka. Pazi, će mi zgazi autobus drugi. What the fuck? Pazi, ozbiljno. U principu, napokon smo prešli u granicu, ne znam što smo čekali toliko kad je bio jedan autobus ispred nas. Napokon smo stigli, jedem čips. Zna se koja je reklama, brate. Ali ne znamo gde su nam devojke, to je veliki problem. Malo šta da se radi. Bitno smo mi ušli u Grčku za početak, tako da je to to. Ajmo unutra. Našli smo neki mnogo dobar sok. Mislim, makar Rukica kaže da je mnogo dobar. A mita, bate. Drži ovo. Ti ideš jedan, čekaj, hoš i ti? A? Sam uzeo za sebe. Pa dobro, 4 da uzem i ja. Okej. Opa! Thank you. Yeah. Thank you. Bye. Ajmo bez kila. Znači, posle 480 sati dušmanske vožnje, vozač autobusa očigledno nema nameru ikada pauzira u životu, smo stigli, ne znamo ni gde smo, nemamo lokaciju, nemamo internet, nemamo ništa veze, nemamo gde smo, makar smo stali na pauzu, nije mi dobro. Još jedan savjet, nemoj nikada putujete s devojkom jer nema mesta u autobusu, sedite oko sve vreme, spavate, ona spava kao top, naravno, hvala Bogu, vi ste jastuk pritom. Tako da, sve što imam da izjavim trenutno jeste da ne mogu više, znači nikad više autobusom nigde, ja ne znam koliko putujem, već 20 sati, brate, nije mi dobro, znači. Ne znam kako će preživimo još malo i ostalo, još samo 6 sati pa posle trajekta. Koliko je sati? 5:28 na ovaj sat, ne znam koliko je na mobilu, ja mi pojam pošto 5:28. Čekaj, stani, znam što ne mogu ovdje da to ne... 5 da se vidi. 5:28. Mi smo u ovo vreme pošli juče iz Niša, ali popodne 17 sat. Što je 24 Dobro, ali nadam se da će se isplatiti što smo čekali veliki put i što ovako dugo putujemo. Pauza 45 minuta ekstra, zadovoljan sam iskreno, nisam ni gladan, ni želan, niti mi se spava, samo ne mogu više, neverovatno, brate. Beli Monster, a ne smijem ću umrem ako popijem Beli Monster sad. Majke. Za meni jedan beli vikend. Šta ima te, brat, Čukančić? Ovo je moj. Kurufuf. A šta ima od pića ovdje, izvini mi se, kurufuf. Šta je? Hoću kiselu vodu.
Ali ima kiselo voda? Ima. Šta je kiselo voda? Sve. Šta sve? Dobro, vidite, sok trijera, ne pijem, brate, 2 litarku. To je, kao što vidiš, koktel, to nije sok. To je sok. Alkoholik koktel. Ovo ću da uzem, pa šta je da je, brate? Ovo deluje kao obično. Da. A ovaj je zanitazirao. Zamisli. Ne znaš grčki, polini si. Ne znam grčki, soda water. Soda water? Znači, Daj kisel. Daj kisel. Za polo džoka. Na jedno. Ne. hoćeš ti jedan? Šta će? Štik kisel. Ubili, šubili. Ja sam uzeo. Imamo prikaz dve malumne djevojke koje pokušavaju onu hvataljku da odigraju s igračke, nema šanse ništa. Ajde, još malo lovamo samo, čekaj. Ovo je bio primjer grčkih snobova. Alo? Šta? A ne, čekaj, nisu odostavili. Aj, izvinite mi se, šta ću mora da imamo to, da neću upecati ni ništa. Ej, nemoj se baviti sad igračke. Pa, stvarno pogledali ima neka lepa. Njega Pikachu kako je dobar, evo ovdje mu jer njega ne možemo dati. Kakav crni Pikachu, pogledaj na što liči ovaj Pikachu sa AliExpressa. Evo te ga unikorn. Gdje? Ja sam od njega otkopam. Da, on je sladaka. Možda tamo... Mislim da ima nešto pored Pepe tamo da možda se izgleda. Ima ona Sovica, ali baš daleko. Ne, Sovice, baš uz ovo, mislim da nećeš moći da izgladaš. Ne vidim Čekaj, vraćamo se ovo. Ajde da se vidimo. 700 evra. Pa piše ti ispod, brate. Ne piše. Lopte, what the fuck. O ne. Evo ti Pepa Sepra. Može, a? Bacila se u pogrešno, ili da? Moja ti, brate. Stisni to dugme. Pa nema šta da se stisne, samo je otišao. Evro. Evro. Žene, bate. Mogu sam 2 puta još da udarim u kruškog da si u mene na telefon. Pa viš da me zajebalo. Nije ono zajebalo, sama si se zajebala. Zajebalo me. 1 evro, 1 Ja pijem malo kiselku. Uzelo mi evro. I to uzelo dala si mi. Pa uzelo mi evro. Lepo bacala skoro. Slušaj, znaš šta je taktika? Probaš 5 puta po evro da guniš možda prvi. Ne, znaš koja je taktika? Imaš tajnu šifru. Desno 1, 2 levo, 1 desno. Odustanite, to vidite da ne ide. Dobar, ne znate jednu igru da upalite, a mali da si igrate. Idemo u autobus. Koji je deo bio to? Ovaj pošao kad sam ja griznula. Ne drži za ruku. Ja ti dam. Nemoj me vati za ruku. Ne vati mi za ruku. Pa zašto? Evo, to idem sada. Ne vati mi za ruku. Pa uzeo si mi sve. Nisam ti uzeo, viš da imaš kilo hleba. Small bite. Malo sam rekao. Dosta. Dosta. Ajde. Stvarno sad. Ne mogu. Stvarno, evo. Uprela sam se. Ajde, vidi, evo, stvarno, ajde. Više ne pipaj. Pipaj.